Javljamo se uživo iz Njujorka sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Šesti dan smo ovde u Americi i evo za nama je jedna neverovatna nedelja. Jeste bila teška, ali neverovatno uspešna i produktivna. Predsedniče, pre svega dobar dan i hvala vam što govorite za televiziju Informer. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Dobro večer, ljudima u Srbiji. Evo da krenemo od opštih pitanja. Šest dana neverovatnog uspeha, već prvog dana smo građanima Srbije predstavili konkretne rezultate. Koje su glavni zaključci, koje su glavne poruke i kako ocenjujete geopolitičku situaciju i poziciju Srbije u odnosu na to? Ne mogu da govorim o neverovatnim uspesima, zato što u politici ništa ne dođe posle jednog dana. Zato imate jedan običaj da Kinezi kada otvore velike fabrike, oni vole da govore dugo. Zato što je mnogo truda i rada uloženo. Kod nas kada otvorete fabriku koja je uložena čak milijardu evra, kao što je recimo Ling Long, to da prođe. Na koju god mrežu dokačete ne može dobiti 1000 lajkova, valja podrazumevajući. Jer ljudi kod nas još nemaju svest da je to ono što znači život. Da je to ono što nas spasava, da je to ono što nam donosi boljitak, što puni budžet, što isplaćuje plate i penzije. Pa bez veze, neka fabrika tamo nešto išlo da otvori. Ljudi vole da, i zato oni posle mnogo truda, posle godina rada na tome govore dugo, da bi pokazali koliki je značaj svega toga. Kod nas to sve prođe. Ne možete stvari rešiti za jedan dan. U politici i ekonomiji nema stvari koje se rešavaju za jedan dan. Nema ugovora koji potpišete za jedan dan. Nema velikih uspeha u jednom danu. Imate bolju promociju, lošiju promociju, ali sve se može ispraviti ili pokvariti. Ono što je za nas važno, to je da Srbija ima svoju poziciju prepoznatljivu i sve veći broj ljudi razume da nam je potreban neki balansirani pristup, ravnotežni pristup svetskim događajima. To ne znači da vi ne pripadate nigde i nikome, ali znači da imate svoj mozak i da razmišljate o tome šta je najbolje za vašu zemlju i da to donosi rezultate. Tako da u svim tim razgovorima sa desetinama, rekao bih, svetskih lidera, ne samo evropskih, ne samo iz Sjedinjenih Država, već iz afričkog, azijskog kontinenta, iz Okeanije, mi smo obnovili, odnosno ustanovili diplomatske odnose i sa Tuvaluom, dakle i sa Kiribatima i sa Tongom, tako da ćemo i u Funafutiju i u Nufu Alohi i u Taravi imati diplomatske odnose sa njima. Vidjet ćemo da sa jednog od tih mesta i imamo i diplomatsku kancelariju, dakle naš DKP, da možemo da pokrivamo značajnije taj prostor sa Karibima takođe. Dakle, to su sve zemlje u kojima možemo da snažimo ulogu Srbije, da jačamo značaj naših međusobnih političkih konsultacija. I to su važne stvari. A sad, naša pozicija nije laka i kogod vam kaže da će da je reši za dan ili teći će med i mleko, taj nije odgovoran i taj nije dovoljno ozbiljan. I ja samo mislim da mi moramo da budemo racionalni, da guramo zemlju napred, da se borimo za nove investicije. Jer ja vidim sad i Evropa, jedan glavni deo naših razgovora je bio kako Kina, šta Kina, mi ćemo morati globalno se suprotstavimo Kini, tako da pa mi sa Kinom imamo odlične odnose i ne mogu da se žalim. Pa nemate problema sa kreditima. Pa nemamo problema sa kreditima, zašto nemamo problem sa javnim finansijama. Mi imamo u ovom trenutku tačno 6 milijardi evra na računu. Zemlje koje su i po 7 i 8 puta veće od nas nemaju toliko para na računu. Imamo toliko para na računu, ali mi naravno ne možemo da trošimo te pare onako kako hoćemo zbog deficita. Moramo da držimo deficit na nivou, sad je 2,94%, da ga držimo ispod 3% i da ne povećavamo stopu javnog duga u odnosu na bruto domaći proizvod. Kada sve to sagledate, naravno ovde je glavna tema Bliski istok i pojavit će se jedno interesantno istraživanje u javnosti, vidim da su dobili američki funkcioneri, da Ukrajina u stvari je tek 9. ili 10. tema kod američkih građana i zato i Amerika će polako, bez obzira na sad povećanu pomoć od 8 milijardi i svega drugog, dakle, sasvim sigurno, kogoda pobedi, neće biti onolika podrška i pomoć kakva je bila ranije. To je moja procena, naravno. Oni će reći, ne, bit će sigurno i tako dalje, ali
Znam čime se rukovode, znam koliko su pragmatični, racionalni, tako da sam gotovo siguran da se to neće dalje dešavati po istom principu. Ali Bliski istok je glavna tema. Čim se vama završim, pola sata posle toga imat ću susret sa Bibijem Netanjahuom. Bar ću nešto da pokušam da saznam i da vidim. Iskašli se, sine, slobodno. Nije strašno, ajde, umreće ovde čovjek, ne sme da kašlje. Stisao se uz ova vrata kao da je poslednje nešto. Koga briga da ćeš da kašliš, nećeš. Snimatelj naš. Tako da, mnogo problema u svetu, ali moram da kažem da sam, da nisam iznenađen da je pored ovoga i pored priča o nuklearnoj katastrofi gde je izjava ruskog predsednika Vladimira Putina izazvala veliku pažnju ovde, ukoliko bi Rusija bila duboko napadnuta i konvencionalnim naoružanjem dronovima, da takođe može da odgovori nuklearnim oružjem, izazvala ogromnu pažnju, ali ono što izaziva najveću pažnju je veštačka inteligencija i to je čime se ljudi ovde bave najviše i svojom trkom sa Narodnom republikom Kinom. I Narodna republika Kina, interesantno, tokom prijema koje organizovao američki predsednik Joseph Biden, organizovala svoj summit i svoj forum zajedno sa Zambijom oko veštačke inteligencije, oko podrške zemljama u razvoju, da ih treniraju, da ih uče kako i na koji način da se pripreme, posebno kako da jačaju svoje snaže energetske potencijale, što će biti jedna od ključnih tema za našu zemlju. Tako da mi ćemo morati da utrostručimo, u najmanju ruku udvostručimo proizvodnju električne energije u narednih 10 godina, a plašim se da ćemo morati da utrostručimo ukoliko želimo da imamo struje. A to nije lako, to je mnogo komplikovano, to mnogo para iziskuje, mnogo košta i verujem da ćemo uspjeti. Izvinjavam se što sam smorio ovoliko. Ne, naprotiv, geopolitika i geopolitička dešavanja i tekako definišu i situaciju na, u Evropi, na Balkanu i naravno u Srbiji. Samo ćemo se još malo zadržati na tim pitanjima. Kada se pomene reč mir, kakav odjek je to imao pre svega u Ujedinjenim nacijama, da li je mir u svetu blizu ili smo daleko, pogotovo evo u Evropi, ali i na Bliskom istoku. Vi ste imali prilike da se susretnete i sa iranskim predsjednikom. Pa svi govore o miru, ali svi govore o svom miru. Kad kažem svom, onome kako oni se gledavaju mire, to je pobeda nad protivnikom. I dovoljno je bilo da čujete predstavnike i baltičkih zemalja i skandinavskih zemalja i da vam bude jasno kako se taj mir vidi, to je poraz Rusije. Ovi drugi to vide kao poraz zapadnih sila Ukrajine. Tako da, i svi otvoreno govore o tome. Niko to ne krije. Dakle, niko ne podrazumeva mir. A na kraju će mir biti, evo, zapišite, prvi put ovo govorim javno, na kraju će mir biti, neki drugi su to pominjali, ja to ovome govorim prvi put, i zato će biti borba za svako selo i za svaki grad, i to sve žešća i sve jača, biće na dostignutim linijama korejski scenarij. I onda će to tako da traje 10, 20, 30, 50 godina bez konačnog rešenja. Baš kao što su se podelila Severna i Južna Koreja, nekada jedinstvena zemlja. Tako će sada bude na dostignutim linijama, ili će neko morati se vratiti 5 km nazad, neko dobije 5 km ovamo, ali to će biti suštinske rešenje i to mora da se dogodi. Evropa ne može da izdrži, a u Americi, kao što sam rekao, to nije glavna tema. Uopšte ne moram da krijem to, pošto će ta istraživanje biti javna, to je veliko istraživanje, predsednik Biden je to istraživanje dobio u koje sam ja imao uvid. Dakle, tu je, migracije su najveći problem, pa onda naravno set ekonomskih problema, zdravstvo i sve ostalo, a tek na 9. mestu je pitanje Ukrajine. I ono je dvostruko više izraženo i od interesa za demokrate, 17%, a 9% za republikance. Dakle, kada to sve imate u vidu i kada vidite tu poziciju, onda je jasno da će Amerika morati da na uvek uz podršku Ukrajini, uvek snažno protiv Rusije, ali morate da se gledava i svoje interese u budućnosti. Nešto dakle, drugačije. Nešto što bi bilo dobro po Evropu, to je da se sukob završi, za sada nije nešto što možemo očekivati u skorijem periodu. Ne. Ne, prosto ne postoji način da vi to sada objasnite. Rusi imaju sada u sve probleme i sve teškoće koje imaju, oni ne pokazuju da se sa tim suočavaju. Nije istina da nema ekonomskih problema, naravno da ih ima.
ne možete podižete referentnu kamatnu stopu kad ih ceo svet spušta, da kažete da nema ekonomskih problema. Naravno da ih ima. Neću da pričam o svemu drugom, nije to moja stvar. Ali da li su pokazali da su žilaviji nego što su svi očekivali? Da. Što se ekonomije tiče, o tome pričam. Bilo je inače glupo podcenjivati rusku vojsku, jer kogod je podcenjivao rusku vojsku zna se kako je prošao u istoriji. I to je inače strašno glupo. Ali ovo je bilo nešto što se očekivalo će brže da propade ruska ekonomija, nije se dogodilo. One su pametno iskoristili svoje energetske resurse u ogromnoj u ogromnom procentu da podignu svoju vojnu namensku industriju, rade u dve i tri smene, to podiže nivo rasta, nivo bruto domaćeg proizvoda i to je ono što Rusiju drži još ekonomski tekako u igri. A što se tiče ovih drugih stvari, hoće li biti mira ili ne, ne može ga bude zato što Rusija u ovom trenutku imaju psihološku prednost na ukrajinskom ratištu, dakle da li će danas ili sutra ili za 7 dana da zauzmu Ugljedar ili kako Ukrajinci kažu Vuhledar i kada će Torec, kada će Pokrovski ili šta će biti sa Krasnim Limanom. Dakle, a posle toga mnogo je teško držati časov jare Konstantinovku, dakle, tako da pitanje kako će to sve da se odigrava. Naravno, pitanje šta će biti sa Kurskom oblasti, gde nema većih pomeranja u poslednjim danima, ni oko Suđe, ni oko drugih delova, ali ja verujem da će dolaziti do ubrzavanja kako se američki izbori budu približavali. Jer pobedili Trump, Trump je biznis orijentisan, Trump će gledati da pronađe rešenje. I Trump je dobro poručio ovo istraživanje o kojem sam ja govorio. To je reč o veoma relevantnom istraživanju, on ga je video i zato je Trump smeo da ide ovako smelo i otvoreno protiv Zelenskog. Dakle, on je video da Amerikancima to nije... To je establishmentu najčešće velika i važna tema, ali Amerikancima, američkom narodu, to nije posebno značajna tema. Recimo, to je u Srbiji mnogo značajnija tema nego u Americi, da znate. Mnogo značajnija tema. Pored toga što ste imali prilike da se vidite sa svetskim liderima, ministrima, premijerima, imali ste prilike da se vidite... Najviše sa predsednicima, da. Imali ste prilike da se vidite sa najmoćnijim ljudima sveta iz oblasti biznisa? Jesam, da. To je za Srbiju strašno važno. Sad sam sedao i sa ovim ljudima iz Evrope, iz biznisa, pre nego što sam došao ovde na razgovor sa vama. Posle bi imamo još jedan takav sastanak, onda imamo ovaj naš prijem. Biće interesantno, ja mislim možda Informer bude jedina televizija koja će u ponoć da prenosi naš prijem po srpskom vremenu u ponoć u Ujedinjenim nacijama. Ko će normalan to da prenosi, samo Informer može Politiku prenosi ceo dan, a ovi drugi imaju neke svoje emisije zanimljivije ljudima u ponoć koja će gleda političare u ponoć. Ali će biti interesantno zato što će nam stići, ja mislim, najmanje 15 ministara spoljnih poslova. To ne mislim da iko ovde skoro imao, osim ovih velikih zemalja kad organizuju. Interesantno je za američke politike, doći će nam izvesno je, ukoliko se nešto ne dogodi, i Grenell iz Trumpovog izbornog štaba, a doći će nam i Swalwell. Eric Swalwell je jedan od bliskih prijatelja Kamale Harris. Je od najpoznatijih i najpopularnijih američkih kongresmena iz Kalifornije, demokrata. Tako da ćemo imati obe strane američke politike i jedni i drugi su veoma se snažno zalažu i podržavaju Expo, podržavaju ekonomski rast i ekonomski napredak Srbije. I naravno imat ćemo iz mnogo različitih zemalja, razgovarao sam sa Tobijasom, on će doći iz Nemačke i mnogi drugi još, ali ako budemo imali stvarno 15-16 ministara različitih, to nije mala stvar, ali to nam je ono za sad potvrđeno, nadamo se i više i bolje da bude još. Doći nam i ljudi iz Emirata, i Sijarto, i mnogi, mnogi drugi. Tako da, ono što mi možemo da privučemo u Ujedinjenim nacijama, malo koja zemlja može. Na to sam zaista ponosan. O čemu ste govorili? Bilo je tu ljudi iz sveta biznisa, poput Jelena Maska. Bilo je, da, tu ljudi iz sveta biznisa, poput Jelena Maska. Razgovarali ste sa... Elon Musk je bio na prvoj večeri, dakle, kada je bio onaj award winning ceremony za globalne građane, gde su dobili nagrade Đorđa Meloni i Akufo-Addo, moj brat i prijatelj iz Gane, predsednik i Kirijakos Mitsotakis. Dakle, to je bilo prvo večer, pa su sedeli Elon Musk i Đorđa za stolom, pa sam ja im se pridružio i malo razgovarao sa
čestitao Đorđija, malo razgovarao kratko sa... Dakle, Đorđija je hvalila Srbiju pred Ilonom, oni su očigledno bliski i prijatelji su. Đorđi, moram da se zahvalim Ilone, ona je stvarno lepo govorila o Srbiji, misleći da on manje zna o Srbiji nego što on stvarno zna. On je rečio o očigledno strahovito sposobnom čoveku i to je sve što mogu da kažem. Nadam se da ću imati prilike da duže i ozbiljnije razgovaram sa njim nekada. Pre nego što malo više vremena posvetimo temi veštačke inteligencije... Ali sam, izvinite, razgovarao sam i sa ljudima koji su finansijski najmoćniji u svetu i slušao šta je to što oni očekuju. Oni očekuju da neće biti problema i da oni to mogu da pokriju, dakle, za one koji imaju stabilne finansije uvek sve zahteve. Ono što svi vide, to je velika utakmica između Amerike i Kine, koja se tiče sveukupne ekonomije, ali pre svega veštačke inteligencije. Pa evo... Lučko kaže da smo dosadni, niko nas ne gleda kad pričamo o ovim temama, ljudi, da će ovo je budućnost. Ne, ovo je, to je budućnost i o tome se mora govoriti. Evo, rekli smo, Ukrajina je na 9. mestu, vrlo interesantan podatak s obzirom na stanje u Evropi. Ne, nije Ukrajina, već tema cela Ukrajina. Da, kompletna situacija između tog sukoba je, znači nije u prve tri teme, a Evropa je, čini se, poprilično... U Evropi je drugačije. Da. U Evropi je drugačije, pa i u Srbiji je drugačije. Da. I u Srbiji vam je Ukrajina na 6. ili 7. mestu, a ne kao tema, a ne na 9. A tko bi očekivao da u Americi na 9. Gde su migracione kretanja broj 1, pitanje je problem. A u Srbiji su migracije 10. 11. 12. Kada govorimo o oblasti veštačke inteligencije, šta su tu glavne poruke, šta su glavne, ajde da kažemo, potrebe tih velikih igrača poput Kine i Amerike, ko tu prednjači prema nekim... Amerika ima negde prednost malu, neveliku, ali Kina ima više želje da se bori. Ja nazvao Eye of a Tiger, ali to je mrtva trka. Evropa već zaostaje i pitanje je kako će da nadoknadi. Tako da... A Srbija? Pa mali smo mi, ne možete vi nas da merite sa velikim igračima koji... Amerika i Kina, samo dve zemlje, predstavljaju 44% ukupne svetske ekonomije. Sve druge zajedno kad stavite. Sve Indije, koja je strahovito brzo rastuća ekonomija, dakle, do Japana, jedna od najmoćnijih i najboljih ekonomija, Nemačke, Francuske, Italije, Španije, Kanade, Meksika, koji ima čak 800 milijardi dolara trgovinsku razmenu sa Amerikom i prvi je trgovinski partner Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, kada sve to stavite, sve je to malo, možete misliti koliko je Srbija mala u tim okvirima i koliko smo nevažni, moramo to da razumemo po tom pitanju. Ali mi, nama smo važni, našem narodu smo važni i mi moramo našem narodu da obezbedimo budućnost i moramo da postavimo stvari na taj način da uskočimo u taj dobar vagon u kompoziciji koja ide u budućnost i zato moramo da se bavimo veštačkom inteligencijom više nego bilo čim. Ali moramo da osiguramo da imamo dovoljno energije, jer veštačka inteligencija bukvalno srče električnu energiju. To su nemoguće količine struje koje ćemo da trošimo i kada nam dođu i fabrike električnih automobila, što da radimo s tim ako nemamo dovoljno energije, dovoljno trafostanica, dovoljno dalekovoda, dakle dovoljno mreže i preko elektromreža i onoga što spada u EPS i onoga što spada u EDS, dakle ako ne budemo mogli da rešimo sve probleme. To su desetine milijardi investicije, da ne krijemo uopšte, nemoguće bez nuklearnih, modularnih, malih reaktora, a to košta đavo i po, to nema da dobijete bilo šta, neko će vam kaže može za 4 milijarde, ma ne može, to 4 milijarde vam samo to košta, kompletna infrastruktura i sve drugo. Tako da mučit ćemo sve oko toga, ogromne pare, mnogo toga, ali bez toga nećemo moći da preživimo. S obzirom na neverovatno snažno prijateljstvo Srbije i Kine, da li Kina kao država koja ima tendencije da bude vodeća u oblasti veštačke inteligencije može na bilo koji način da pomogne Srbiji u toj oblasti? Kina je preuzela na sebe ulogu da bude vodič i lider za zemlje u razvoju i da obučava i da trenira. I to sam slušao juče gde je Wang Yi zajedno sa Felix Matateom govorio o tome i
Ja ću da tražim i moliću naše kineske prijatelje da pošaljemo 200-300 naših mladih, pametnih, obrazovanih ljudi pa da uče. 6 meseci, to ćemo lepo da im platimo, da mogu lepo da zarade. Mi njima da platimo, našim ljudima, a Kineze da zamolimo da nam to učine. Država će da obezbedi sve što je potrebno. To je najmanje što možemo da uradimo, ali ti ljudi postaju naš resurs. I da bi dobili te pare, da bi imali siguran posao, moraće da potpišu ugovor da moraju da budu u Srbiji narednih 5 ili 10 godina. A nećemo mi da školujemo i da platimo sve i da skupo plaćamo pa da nam odu posle 3 meseca. Možete, ali morate za to platiti penale, a do tada mi ćemo da platimo sve. I mnogo više nego što mislite da hoćemo da platimo. Jer mi hoćemo da uložimo u znanje, ali onda hoćemo da to znanje ostane za Srbiju. Što bismo slali 300 ljudi, da tih 300 ljudi obučimo i da platimo skupo, da platimo svakome 1000 ili 10.000 evra za to, a da taj posle toga kaže, pa čekaj, tražili smo, pa svi će da ih traže. Zato moramo da ih vežemo ugovorom da ostanu u našoj zemlji. Jedna isto važna oblast jeste oblast investicija i već prvog dana nakon našeg sastanka sa generalnim direktorom kompanije Philip Morris stigli su i konkretni rezultati. Pa mi oni su to i ranije najavili, da budem iskren, mi smo razgovarali o tih 100 miliona evra njihove investicije, oni dobro investiraju, ja sam ih pitao hoćete li, pošto će da zaposle nove ljude, da koristite državne subvencije za zapošljavanje, oni su rekao, ne, za nas je dobro da imamo sigurno sistemu, da ne povećavate poreske stope, da se ne menjuju. I kao što znate, kod nas one ne menjuju. Kod nas PDV stoji 12 godina, ne menjamo ništa i ne menjamo čak ni jedan put smo samo na početku promenili stopu poreza na dobit i ništa više. Tako da, osim što smanjujemo radne poreze, ali ne na divlji politički način, nego sve 1-1,5%, 2%, da ne bismo ugrozili zdravstveni, socijalni, penzijski fond, dakle da uvek i naše zdravstvo ne snosi posledice i da naši penzioneri mogu da primaju penziju, tako da držimo to pod kontrolom i ljudi vole takve uslove, tako da će oni pre svega nastaviti u ništa uložu. 950 zaposlenih imaju sad, trudit će se da imaju još. Da pitate Vučka šta ima novo u Beogradu i da nam kaže. Evo, sad ćemo da vidimo ima li nešto interesantno, ali ono što sam htela ja sa vama... Ja ništa nisam pratio danas iz Beograda. Ima nevjerovatnih vesti, evo ono što ću ja negde da izdvojim, jeste dok vi ovde vodite ozbiljne razgovore i pravite planove za budućnost, u Skupštini Srbije se dešavaju raznorazne stvari i raznorazne uvrede na vaš račun. Evo danas su... A šta je tu novo i nevjerovatno? Pa negde nije ništa novo i nije nevjerovatno, ali je predstavlja i šalje jednu ružnu sliku Srbije u svetu. Niko to ne gleda iz sveta, nikoga to i ne interesa u svetu. Baš niko. Niko mi nikad ništa nije rekao o tome. Niko to prati, niti koga to interesuje. Zna to, znaju to ljudi. Ko u Srbiji odlučuje, ko u Srbiji je odgovoran, ko u Srbiji je ozbiljan. S ovima niko ni o čemu ni ne razgovara. Nemo još čemu da priča s nama. O tome kako će da zabrane, kako će da formiraju barikade i da zabrane kopanje litijom. O čemu da razgovaraju? O tome kako će da se zablokiraju i da štrajkuju glađu zbog toga što im se ne sviđaju izborni rezultati. Ja moram da vas pitam koliko je opasno u stvari kada određeni ljudi iz opozicije, ako se uopšte to može i nazvati opozicija, šalju poruke u javnost kako će da naprave određenu vrstu reforme koje se odnosi na visinu plate i da negde se šalju tako neodgovorne poruke koje samo državu mogu da dovedu do destabilizacije i zapravo do ekonomske propasti. Dakle, to su vrlo opasne opaske koje se šalju građanima koji nisu... Ne znam koliko su vas ljudi razumeli, da ste potpuno u pravu za to što govorite. Dakle, to je ono kad recimo mi u rebalansu ili u novom budžetu kažemo da će neko da ima platu 100.000 dinara u javnom sektoru, jer mi možemo da izračunamo, imamo sve parametre, možemo da izračunamo koliko je to što možemo da platimo. On kaže, ne, nije dobro da bude 100.000, hoće bude 120.000. Računajući na to da će ti ljudi da kažu, ej, u pravu je ovo, bolje da imamo platu 120.000 nego 100. To je kao u Alan Fordu, bolje da sam zdrav, bolje biti zdrav nego bolestan, bolje sam živ nego mrtav, ili na kraj putašima, na onim nagrobnim spomenicima, kada dođete na grob pokojnika, pa tamo piše ovde ležim ja, gledaš ti, a bolje bi bilo da ležiš ti, a gledam ja. Eto, tako oni doživljavaju politiku. Dakle, to je toliko glupo da nemam reči, niti su ljudi tako naivni. Možete da delite plate onoliko koliko je realno,
možete da tražite od ljudi da razumeju ono što je stvarna politika da bismo mogli da rastemo dalje, da bismo mogli da napredujemo dalje, a ovo sve drugo je neodgovorno, neozbiljno i besmisleno. To bacanje ustava, poslovnika, uvrede... Evo, danas je... Na račun, to me ne zanima. Na račun predsjednice Skupštine Ane Brnabić stigla uvreda na račun njenog rada i negde je stigla od strane gospodina Ćute. Kako uopšte možemo da tumačimo... Ja sam siguran da se Ana mnogo ne sekira zbog toga, Ana je borac i... Ne mislim da je to bog zna kakav problem. Još jedno... Oni time samo pokazuju svoje lice pred građanima. Imam pitanje za vas. A šta su rekli, pa kako bi trebalo da se uradi metro? A šta su rekli, kuda to metro da ide? A šta su rekli, sa kojim kompanijama to da radimo? A šta su rekli, su šipovi dobro pobijeni na Expo? A jesu rekli... Sad kad Deutsche Bank kontroliše brzinu između Subotice i Novog Sada, je li dobro to, je li loše, ili bi one nešto drugačije uradili? Pa nemaju pojma. Veze blage nemaju, nije čemu od toga. Pa pošto ne znaju ništa o tome šta će uzme, gađa nešto, skače tamo, zapali cigaretu, skače po stolicama skupštinskim i vređa nekoga, pa to je lakše nego sve ovo. Vređali su danas i vas, imali su raznorazne komentare od toga da je vaš govor... predstavlja govor veštačke inteligencije do toga da su vas poredili sa Titom. Samo vas pitam, a šta je u tom prvom uvredljivo? Rekli da moj mozak radi na apsolutno najvišem nivou. Ok, hvala im na tome. Pošto oni nisu znali da sam sam pisao govor, a vi ste znali da sam sam pisao govor, pošto nisam sam radio, da. Nisam sam radio, tako da šta da im radim? Hvala im na tome. Samo nek nastave da me hvala. Što se tiče toga, te priče o Titu, besmisleno je to, potpuno drugo vreme i nikada ta vremena ne možete mi da upoređujete. Ali ono u čemu je Broz bio nesumnjivo uspešan, to je da je koliko je bilo moguće u tim uslovima uvek se više oslanjajući na zapad nego na istok i pre svega zbog finansija i kredita, šta god mi mislio njemu, uspevao da Jugoslaviju prikaže kao nezavisnog međunarodnog učesnika i ne vidim šta je u tome bilo loše. Što se Srbije tiče, mi ne možemo da izigravamo nekoga ko će da se poredi sa Indonezijom ili sa Indijom. Prosto nikakvog smisla nema, suviše smo mali, ili Egiptom, mojim prijateljima i bratom Al-Sisijem, dakle, ili Alžirom, ili Marokom, ili mnogim drugim zemljama, ali to mogu da nam budu prijatelji. Time možemo da podižem ugled svoje zemlje i uveren sam da je to nešto što je dobro, tako da ako vam je to jedina primjedba, bila je jedna još gluplja, to sam vidio, kaže Vučić pred gotovo praznom salom. Da. To je toliko glupo, nadrealno, jer prazna je, sala je jednako puna kao i za svakoga. Nekad ima 5 ili 10 ljudi više, 5 ili 10 ljudi manje. Potpuno je svejedno. I vi ste juče jedini bili u sali. U popodnevnom delu sam bio jedini od šefova države i šefova vlade koji je slušao druge. Da. Niko drugi nije bio sa mene. I kakve to veze ima? To je zato što ja sam ono vremenski, dakle, starovremenski čovjek. Ja ne volim to. Uvijek mi je lakše kada lično slušam i zapisujem, nego kada posle mi skidaju, pa onda remituju, pa ne znam nešto. Sve nisam navikao i nisam naučio na to. Ovi drugi ljudi to tako rade. Oni skidaju sa nekog portala ili neko im pošalje to u telefonu, odslušaju i to je to. Ja na to nisam tako navikao i drugačiji su ljudi, ali u sali imate po jednog ili dva predstavnika zemalja, neretko ni jednog. Mi, kao ozbiljna zemlja, uvek nekoga imamo u sali. Mogu da vam navedem 20 zemalja koje nikad nikog nema, osim kad oni govore. To su ove uglavnom manje zemlje, uglavnom sa Balkana, to su najneodgovorniji. Ne umeju da pokažu poštovanje prema drugoj zemlji da bar imaju jednog predstavnika, ali mi to ne dozvoljavamo sebi. Sve smo pokrili. I Marko, i kompletna naša služba, jer smo doveli pojačanje iz Beograda da radi. Sve smo skupove pokrili. Svuda smo se pojavili. I kad Bećirović, kad Konaković iz Čiste mira napadne Srbiju, bio Marko tamo da odgovori. Kada je Bećirović svojim besmislenim lažima, onako sumanutim lažima, niko ne razume šta čovjek priča, valjda da nešto učari i da nešto protiv Srbije kaže, izgovori, a onda kad to izgovori, nama neće ni odgovor da objave nigde u Sarajevu šta smo rekli, a posebno ne ako mu ja odgovorim. Jer sve vreme lažu.
Sve vreme, sve što kažu, lažu. I oni znaju da lažu. I svi ljudi u Sarajevu znaju da lažu. I svi ljudi u svetu znaju da lažu. I šta ih briga, oni će da teraju svoje. Jer više mrze Srbiju i više mrze srpski narod u Republici Srpskoj i Srbiji, nego što ih bilo šta zanima vezano za njihove interese. Šta ćete? Kad ne možete se bavite izgradnjom i ozbiljnim radom i ozbiljnim napretkom, onda morate nekog da mrzite. Ali ta ideologija koja upravo dolazi, evo sad ste vi pomenuli Bećirovića koji iskoristio govornicu Ujedinjenih nacija da prezentuje Srbiju kao problem na Balkanu, kao možete li da mi kažete, možete li mi kažete jednog čoveka koji u to poverovao? Oni su celu operaciju ovde vodili posle najava nekih da će biti sklonjen Titov grob i da će biti izbačen iz Beograda. I tad su oni uputili cirkular ovde svima. Ja sam zato ubrzo reagovao u Beogradu, inače sam mislio ljudi znaju da se to neće desiti, da je nemoguće, ali upravo zbog onoga što su oni ovde radili, zato sam reagovao brzo, jer sam znao da će u nama prijateljskim zemljama, Africi, Aziji, verovati u Latinskoj Americi, verovati mojim rečima. Zato sam izašao sa izjavom da se to neće dogoditi i onda su im ljudi dolazili kad su im oni poslali cirkular, moja izjava se pojavila 24 sata kasnije. I onda su oni potpuno poludili jer su ih ljudi zaustavljali po hodnicima i rekli, ej, pa videli smo predsednika Vučića izjavu, niste nam baš istinu rekli o svemu tome. Pa su onda oni, pa ne, to je Vučić pod pritiskom našim odavde morao da promenim. Ne, ja sam uradio ono što su moje uverenja. Ne moram da volim Broza i nikada u mojoj porodici nije bio posebno omiljen, ali moram da poštujem vreme u kojem je živeo. On je vodio Jugoslaviju iz Beograda, tu je živeo, tu je sahranjen, to je deo naše istorije, najmanje 35 godina, za neke i nešto duže, dakle, ali najmanje 35 godina našeg važnog dela naše istorije, dakle, mi se ne obračunavamo sa mrtvima i sa nečijim kostima i spomenicima, tako da nam ne pada na pamet da to radimo. Izvolite, on je ostavio i značajan ugled Jugoslavije, a Srbija je pravna naslednica Jugoslavije, to je stvar koju poštujemo i to je sve. Zašto se stvara upravo evo od strane, što se može protumačiti iz izjave Bećirovića, zašto se stvara ta atmosfera na Balkanu? Da, a šta drugo da radi? Čovjek je napisao knjigu Andreja o 4 genocida koje je Srbija počinila u Bosni i Hercegovini od prvog srpskog ustanka. Ljudi, oni žive u pričama Milovana Brkića, oni sami poveruju u sobstvene laži. Oni sebe obmanjuju po ceo bogovetni dan. To je kao kad naši pričaju o litijumu, to je kao kad naši pričaju o četvrtastoj zemlji, ravnoj ploči ili šta god. Znate, vi možete da razgovarate sa nekim ko nešto laže i zna da laže, ali vi ne možete da razgovarate sa nekim ko je posle godina ponavljanja sopstvenih laži poverovao u tu laž. To je mnogo teško. Mnogo je teško razgovarati sa političarima koji o sebi govore u trećem licu. Mnogo je teško s takvim ljudima razgovarati. Nemaš o čemu da razgovaraš. Ne znam šta da razgovaram sa njima. Srbija je počinila genocid nad Bosnom i Hercegovinom u prvom srpskom ustanku. Ajde vam ne pričam da tad šta postoji kao državna teritorija, šta ne postoji i tako dalje, šta je geografski pojam. A ako bi govorili o državnom delu, kome i kako i na koji način to pripada i tako dalje. Dakle, prosto šta li je radio Kuršit Paša i kakve su to zavere, te zavereničke teorije kada je došao do Zvornika i kada ga je sačekao Kodža Miloš i šta smo mi sve spremali protiv Bošnjaka koji su tada bili samo muslimani, a ne Bošnjaci do 1991. godine ili kako već. Dakle, pravo da vam kažem, inače se ježim tih teorija zavere. Ne postoji mi ništa odvratnije na svetu nego kada slušam, aha, ispustili ste zaprašivače za komarce, a u time ste u stvari doneli koronu. A time ste nas u stvari potrovali. Pa ste pustili nešto iz aviona, time ste nas pobili, potrovali, uništili, ne znam šta. Ja te ludosti ne mogu da slušam. To je toliko zastrašujuće i to nas vraća u srednji vek i nemam reči šta bih o tome izgovorio. Ali ove političke zavereničke teorije, ovakve ludosti koje slušate iz Sarajeva. Pošto neko sad pita, pa što to govori? Mi ćutimo koje zaliveni reči im nismo rekli. Sve vreme podržavamo njihov teritorijalni integritet. On izađe i kaže, pa oni bi da ratuju, oni bi da ugrožavaju našte. Kako bi da ratuju? Čime da ratuju? Što da ratuju? Kako da ratuju? Šta si ti neki mnogo opasan, pa mi sada ratujemo nešto? Ne razumijem, zbog čega da ratujemo?
Ljudi, bre, godinu dana nam pričaju kako će da kupe jedan helikopter. I sad mi ćemo kao da ratujemo. I sad ja gledam, otprilike to svaki dan, mi šalju papire, ve, kupit će jedan helikopter, a sutradan, ali nisu uspjeli. A prekostra, ako sad naručit će dva, a mi šta reko s tim, šta je smisao? Pošto imate obavezu, dobijate te besmislene izveštaje, ni o čemu. I šta sa dva helikoptera? Šta s tim? Šta ćete raditi Srbiji? Ništa. A šta Srbija hoće vama? Pa ništa. Lažete bez veze. Mi hoćemo da imamo najbolje moguće odnose sa Bošnjacima, ulažemo toliki novac u Novi Pazar, Sjenicu, u Sjenici najlepša škola u Srbiji, u Novom Pazaru biće jedna od najlepših bolnice i kliničkih centara. Što se njima ratuje? Što bi oni nešto protiv Srbije? Ja nemam pojma. Nigde ne vidim racio legi za tako nešto. Ali neko ludilo tu postoji, to su te... Našli su neke njihove bošnjačke milovane Brkiće, neke ludake koji ih teraju u tom smeru i šta da radite? Sad to da promenite ne možete. A evo, kada pričamo o problemima u Srbiji i svemu onome što predstavlja srpski nacionalni interes... Slobodno me zati popit, dobro, nije... Što predstavlja srpski nacionalni interes, kako tumačite i komentarišete izjave opozicionih, pa, lidera, ljudi koji su u opoziciji, kada kažu da nešto što predstavlja nacionalni problem Srbije je u stvari problem Aleksandru Vučiću? Dakle, kako je moguće imaju tu... Lako mi je da vam to objasnim, zato što oni nemaju taj problem. Nije njima problem Kosovo. Čije je onda to opozicija? Nije njima problem Kosovo i Metohija. Ima problem Aleksandar Vučić. Nije njima problem hoćemo li imati struje kada bude era veštačke inteligencije ili ne. To je problem Aleksandar Vučić. Kada dolazi neko u Beograd da vrši pritisak na Srbiju, Aleksandar Vučić se hvata za glavu, ima veliki problem. Oni ne razumiju da nemam ja nikakav problem. Niko nije meni došao da kaže ti ćeš da stradaš, već mi donose neku lošu meru ili lošu poruku vezanu za Srbiju. Ali njih ne interesuje Srbije. Njih interesuje samo dolazak na vlast, pošto znaju da danas ima više para u budžetu, znaju da je danas Srbija ekonomski jača i znaju da bi mogli da pokradu čak i više u odnosu na ono što su već ukrali između 2000. i 2012. godine. I to je jedini smisao njihovog bavljenja politikom. Nikakvog drugog smisla u svemu tome nema. I vi ako pogledate rezultate u svakoj sferi društvenog života, u svakoj, u svemu ćete videti trostruko bolje rezultate nego što su bile. A da li mi radimo samo da budemo fair prema sebi tri puta više nego ranije? Ne radimo. Što znači da ipak država postigla određene stvari, a mi tri puta više ne radimo. I nama je teško inače da radimo više, zato što mi smatramo da smo mi, ja, između ostalih, ne radim više nego što sam radio pre dve ili tri godine. Što je ogromna greška. Morat ću da radim više ukoliko želim da idem u korak sa vremenom. Morat ću sebe da navikavam, da teram sebe, da maltretiram sebe, porodicu, sve, da se naviknu na to da moram da radim više. A mi očekujemo kada završimo školu ili fakultet, mi smo svoje završili. Sada mi neko da dobru platu i da mi to kaplje svakog meseca, kako kažemo, i ništa više ja ne moram da radim. Ne, moraš da radiš, moraš da učiš i moraš da radiš svaki put sve više. Takav je zahtev vremena. Nemci će dignu do 70. godine odlazak u penziju. Zato što je životni vek produžen. I povećavaće se i kod nas su žene na 81. godinu, muškarci na 77. ili 78. prosečne životne starosti, ali to raste. Uz veštačku inteligenciju, sve ovo što sam slušao od Joshua Finka, uskoro ćemo imati lek za rak, uskoro ćemo imati lekove za mnoge druge stvari. Dakle, nije to neka velika tajna, ali za 10 godina će to biti ili 20 dostupno svima. Dakle, tada će životni vek biti produžen i do 90 godina i tako dalje. Pa čekajte, koja država može da isplaćuje tu visinu penzija 30 ili 35 ili 40 godina? Pa nema ekonomske logike, nema ekonomske osnove. Morat ćemo da radimo. Morat ćemo da radimo više. Morat ćemo da učimo više. Morat ćemo da napredujemo brže. Ako to ne prihvatimo, to kao što smo svi 90. godina pričali, ja sećam 93. odem na neku tribinu. I sad me pita neki domaći nešto na kraju. Ja nisam baš znao tačan odgovor. I nekako bih da izbjegnem, jer me pitao neko konkretno lokalno pitanje. Ja danas u svako selo gde odem znam gotovo sve. Pa mogu da odgovorim i ne i da. Tad nisam znao. A onda se neko snašao pored mene i rekao, ej, nemoj da brineš. Samo ti glasaj za, bit će sve u redu. Tako i danas neki nisu shvatili da je to bilo pre 30 godina vreme, kada si mogao ljudima da govoriš.
to glasaj za mene, bit će sve u redu, pa ću da povećavam plate, pa ću da... Pa ne, nećeš. Ti si pokazao da si već izgubio 500.000 radnih mesta koje smo mi s mukom vratili. Vratit ćeš zemlju u srednji vek. Nemojte da mislite, vi sad mislite, vi mladi ljudi, vi snimatelji i mnogi drugi, vi mislite da je Bogom dano da dinar bude stabilan. Pa ne, nikad nije bilo. Do 2012. nikad nismo imali stabilan dinar. Za vreme velikog stručnjaka Šoškića, koji ide negde da nas napada i kritikuje, bila vrednost 1 euro 75 dinara, pa je došla 1 euro 118 dinara. I to za 3 godine, koliko već? Ne duže od toga. Prvi put mi u istoriji imamo 12 godina stabilan kurs dinara, zahvaljujući vladi, merama fiskalne konsolidacije i dobroj monetarnoj politici Narodne banke. I dobrom kursu ekonomskom cele države. A ljudi misle da je to zauvek dato, da je to data kategorija. Ne, nije. Lako će to da unište. Lako će ponovo da pokradu. Oni su imali 2700 privatizacionih procesa, od toga 700 poništeno, to sve ovo, burazeri, kumovi, lažovi. Mi imali manje od 80. I pri tome 19 koje je poništeno, 12 ili 13 su iz njihovog vremena privatizacioni procesi koje smo poništavali. Tad je bilo 30 i nešto porasto poništenja, a sve pljačka. I ono što nije poništeno je bila pljačka. A kod nas je manje od 10%. Samo da vidite kako to izgleda. Samo što ljudi imaju svoje emocije. Pa neko kaže, e što mi je odvratan ovaj Vučić, arogantan, grozan, mrzim njegove usne, mrzim ovakvog, mrzim onakvog, kakav god. Dakle, i to je okej. Okay. To je sve normalno. Ali na kraju negde, valjda je dosadio 12 godina nekog gledate svaki dan, nemoguće da vam se dopade, da je najbolje na svetu, nemoguće da imate takav dobar odnos. Ali na kraju ljudi ipak cene rezultat, jer moraju da razmišljaju o svojoj porodici. U Americi ovde, pričao sam danas sa ovim Amerikancima i kaže, mi ovde sednemo i razgovaramo da vidimo šta je najbolje za našu porodicu i za našu zemlju. I kada sagledamo sve objektivno, onda donosimo odluku za koga glasamo. Ja mislim da je to i u Srbiji postaje sve više slučaj, a da li će biti tako ili ne, to je nešto drugo. Ali da li imaju neku ideju? Ma nemaju nikakvu ideju. Imaju ideju da vode politiku laži. Evo, ne znam da li ste videli vest da je... Pa meni je nevjerovatno da neko izađe sa takvim podatkom u javnosti, jer taj podatak je vrlo proverljiv. Kada govore da je cena mleka u Srbiji skoro 230 dinara. Dakle, to je... A dobro, taj je uvek imao keca i svega, tako da jedva završio razred. Nije ni važno. Ali sa kojim ciljem se širi? Zato što pa nije to mnogo važno. Jesu li oni tu onda sa nekim zadatkom, jer potpuno mi je nevjerovatno da se šire tako. Ali oni užasno greše u jednoj stvari. Prvo, njihovim biračima je potpuno svejedno koliko košta mleko, jer njihovi birači su uglavnom srednje, više srednje i bogatije ljudi. Neće sirotinja za njih da glasa, koja srećom nema previše, ali neće ljudi kojih ima mnogo, takozvane niže srednje klase, neće da glasaju za njih, ili su to bukvalno samo izuzeci koji potvrđuju pravila. I oni misle da će tim ljudima, za koje računaju da su manje obrazovani, a nisu suštinski manje obrazovani, naprotiv, oni pokušavaju i misle da će da ih ubede svojim besmislicama i lažima kako im je mnogo lošije nego što je bilo. Što je naravno nemoguće. Ljudi imaju svoje novčanike, ljudi znaju koliko primaju. Zato vi možete kažete, jao i nebriga je stalna, jao i naš je posao da smenimo to i to. Onda ljudi ipak kažu, pa jes, možda si u pravu. Stvarno je odvratan taj Vučić, ali ja ipak u novčaniku imam više para. I ja ipak idem na more skoro svake godine, što ranije nisam mogao da učinim. A ponekad odem i dva puta. A ponekad odem i pet puta na različite city break destinacije, samo što to neću baš da pričam komšijama i prijateljima, da me ne bi pitali odakle mi. A nemojte da vam pokazujemo podatke o tome koliko se odlazi u inostranstvo. Kad bismo vam pokazali, onda biste videli kako se živi mnogo drugačije i mnogo bolje nego što ljudi hoće da priznaju. Ali postoji deo ljudi koji živi i dalje veoma teško i naš posao je da brinemo o tim ljudima. I zato idemo da rešavamo liste čekanja. Pitanje je da ćemo to moći za 5, 6, pa kao vratit će se Vučić, pa ćemo da je, ne, Boga mi, čekat ćemo mi, bit će nam potrebno još 10-15 dana, pošto smo našli probleme kako i na koji način to da rešimo. A gade mi se oni koji u delu Srbije govore kako su oni rešili problem, to Bože, u Nišu, pa u Nišu imamo probleme.
Imamo ogromne probleme u Nišu. Ali šta ćete, ljudi vole da lažu i da prosipaju prazne priče, a ovi drugi da veruju u laži i prazne priče i ne vredi ništa drugo. Tako da će nam biti potrebno još 15 dana najmanje da sastavimo taj program, da bismo upravo tim ljudima koji najteže žive, koji imaju i zdravstvene probleme, mogli da pomognemo na najbrži mogući način. Koji ne mogu da odu u inostranstvo da sebi nabave kuk i koleno po ogromnim cenama i za ogromnu svotu novca i tako dalje. To je naš posao. Njihovi mediji vode sve oštriju politiku, sve agresivniju politiku. Samo kao odraz nemoći. Mislili su da sad jedno 70 puta da će da me sruše, pa nikako. Kako se borite s tim na najbolji mogući i na najefektivniji mogući način? Nikako, ne interesuje vas to. Bavite se svojim poslom i građanima Srbije i rešavate njihove probleme. Ono što je... To postaje već tragikomično što ga petaju, što izmišljaju, tako da... Ne nabazirajte se. Ono što je usledilo nakon vašeg govora, naravno, komentari zlih jezika, ali mnogo bitnije komentari mnogih svetskih lidera i mnogih ljudi koji su zaposleni pri Ujedinjenim nacijama, koji su vama prišli i koji su rekli da tako nešto nikada u istoriji nisu čuli. Pa mogli ste čujete danas i korektne komentare i gospodina Gutereša i mnogih drugih. Nikome se to nije naročito dopalo, jer mi nismo služili ničijim interesima, pa da nas pohvali jedna strana, a druga da nas ne hvali. Niko nije bio zadovoljan, ali ja mislim da je narod u Srbiji bio zadovoljan, tako da to je za mene bilo važno. Ali da li su ljudi primetili? Pa jesu. Ljudi poštuju one retke koji imaju hrabrosti da baštine slobodarsku politiku, ja se time ponosim. I po tome sam poznat. Ponekad misle da sam lud, ponekad misle da sam ovakav i onakav, ali me sve više zovu na skupove na koje sam mislio da me nikada pozvati neće. Ponekad da budem party breaker, da pokvarim žurku, da bude malo zanimljivije, a da to nije Putin ili neko takav ko je zabranjen, tako da ja to iskoristim za priliku da promovišem Srbiju, da ih pozovem da dođu u Srbiju, da uložu u Srbiju tako, i sve drugo. Danas smo imali super razgovor ovde, pa sam molio za fabriku, ukoliko rešimo to oko litijuma, fabriku katoda, pa sam molio za nove fabrike električnih automobila. Tako idem, moljakam po svetu, to je moj posao. Tražim i pokazujem da smo pouzdan partner, da ne kasnimo sa isplatama subvencija ni jedan dan, da mogu da očekuju stabilnost u poreskoj politici, fiskalnoj politici, da nema problema s našim javnim finansijama, da imaju odlične uslove za sve. To je moj posao da radim. Šta su strani lideri govorili o Srbiji kada su u pitanju svi resursi koje Srbija ima? Pa dobro, o tome se već govori. Ljudi, kad budete analizirali septembar, mi ćemo to prikazati, ja ću prikazati septembar i oktobar, koliko sam susreta imao i sve drugo, dakle... Ja, ukoliko se ostvari ova poseta 5. oktobra, o kojoj još ne mogu javno govorim, pa ja mislim da ću u oktobru imati 25 od 31 dana. Ili ću biti u inostranstvu, ili ću imati strane zvaničnike u Beogradu. A pri tome neću otići na najmanje 5 skupova. Kao recimo u Podgorici, u Parizu, mnogim drugim. Dakle, u Podgorici je Brdo Brioni, u Parizu je Frankofonija i tako našto bih inače išao nemoguće. Nemoguće bude. Ići će Miloš u Podgoricu, ići će, iako tu obično idu predsednici, super. Ići će Selaković, ja mislim, u Pariz, je tako. Ali bit će mnogo i afričkih i azijskih predsednika i bit će baš zanimljivo. Da. To nam je posao. Ljudi se... I znate što je tu sad mene, da se ne naljutite, da privodimo kraju, da ne mučimo više vaše gledalce. Zanimljivije je da gledaju Vučko i ovo i još... Da, imam samo još par pitanja danas, do kraja dana, vrlo bitni sastanci. Samo da vam kažem nešto. Najbolje je kada u Beogradu kažu stiže Macron i stiže Xi Jinping, a onda se uključe negde i umesto da pričaju o tome šta je stvarno smisao i hoće li biti milijarde investicija, on kaže, danas neće raditi linija 7A, ali bit će zatvoren taj i taj prolaz i to ponavlja jedno 40 puta. I onda u svim novinama je vest, danas gužva u Beogradu. Zamisli što je vest, što je gužva u Beogradu, ovamo dolazi najveći lider
na celom svetu. Pa su došli u Njujork da to... vide šta je gužva. Ali ovde ljudi, oni su od UNGE danas, od tog godišnjeg redovnog zasedanja Ujedinjenih nacija, napravili septembarski Davos na najvišem svetskom nivou. Dakle, ja sećam pre 4-5 godina pola ljudi koji danas dolaze, tada nisu dolazili. Skoro niko nije dolazio. 20-30 lidera. Sad je preko 120 lidera dođe. Tako da i svi, ali da ne pričamo o tome da kompletna američka ekonomska elita i svetska ekonomska elita, dakle iz zalivskih zemalja, iz Kine, od svuda, svi dolaze. Da se sretnu u tih 7-8 dana. I da, kao što ste rekli, nekad je 7 dana ovde boravka i susreta značajnije od godinu dana, jel? Nekih dogovora i viđanja. Moram da vas pitam, danas isto vrlo značajan dan, sve ono što vas očekuje nakon ovog intervjua je isto vrlo značajno za Srbiju. Predstavljanje Expoa... Da stignem na sastanak sa Bibijom. Evo, samo molim vas, vezano za vaš susret sa najmoćnijim ljudima Amerike koji vas očekuju večeras. Ništa više ne mogu da vam kažem. Sa moćnim ljudima Amerike. Ne mogu da kažem, najmoćniji kad nije predsednik Biden tu. Tako da i još neki, tako da svakako. Nedavno sam bio sa Billom Burnsom u Beogradu. Ne znam šta tu. On će svakako biti jedan od najvažnijih ljudi ukoliko bi demokrati pobedili u novoj administraciji, ali ćemo večeras biti kod nas na prijemu. Očekujem i Rika Grenela, koji će svakako biti važna karika u lancu Trumpove administracije ukoliko Trump pobedi, ili Erika Svolvela, koji je stvarno blizak prijatelj Kamali Harris i razgovaraju telefonom, javljaju se na drugom redovno, tako da... Na koju kartu igraju mnogi i svetski lideri kada se pomene tema rezultata izbora u Americi? Pa, Kamali je potrebna pobjeda od 4% na nacionalnom nivou u takozvanim popular votes. Da li će imati to ili ne, nije lako. Nije lako jer Trump i dalje ima prednost u takozvanim swing states. Dakle, da li je jedna država više ili dve, svejedno, to je toliko blizu da može da se dogodi da odluči 30-40 hiljada glasova. Može da se odluči da bude na nivou izbora između Busha i Al Gorea, ako se sećate. Tako da... Ono što vas očekuje po povratku u Srbiju jeste još posla, još sastanaka, još putovanja, samo kratko da obavestimo. Da, idemo u Češku, Miloša Zemana je 80. rođendan i bit će tamo moji prijatelji, naši prijatelji, i Pelegrini, i Fico, i Orban, i Babiš, ima sad već 35-36% u Češkoj. A posle toga će doći Pjetar Fjaljev u Beograd, premijer Češke, a posle toga očekujemo i Petra Pavela, predsednika Češke, dakle, a prvo ću da idem u CERN. To je jedna od najvažnijih svetskih institucija i idem u Ženevu, dakle, pa sad... Dolazit će nam i predsednik Ekvatorijalne Gvineje, kralj Eswatinija, Recep Tayyip Erdoğan, Ursula von der Leyen, Donald Tusk, Kyriakos Mitsotakis. Ne mogu svega ni da se setim, da vam iskreno kažem. I da se ne naljutite zbog toga, tako da imam i mnogo drugih obaveza. Moramo radimo na ovome za zdravstvo, to je strašno važno, to izguramo. I dugo nisam bio na Expo gradilištu, čim se vratim moram da odim. Nedostaje mi. Da malo sedim i pojedem sendvič sa radnicima. Predsjedniče, neizmjerno vam hvala na izdvojenom vremenu.